Ali mi nije. Dobro, nije kapacitet. Vidio, diči, Bosko, jebi, neću da te prcam. Šta hoćeš? Šta je bilo? Što si došlo? E, ja otišao, keljanim se, ona neki ne gliže, Ivane, pa s nogice, pa leg... Pa ko drugarica tvoja najbolja? Pa tamo ona krepi, ja kažem, mori se, pa sve mi ovako glavom namiguje kao da idemo u ćošak. Ja kažem, mori se, žena, idu pičkama, ja sam oženjen. Neshodno, jedno ti Bože. Ne znam ko je. Ne znam na koga mi... Pa ko je tvoja najbolja drugarica, Miljana Popović? Ćuti, tu je kod nas, budalo. Ali vidi, vidi, ima ona dobre konstatacije, provalila te nek... E, jedino što nije imala muda da kaže Miljani šta misli. Ja sam poslednja. Jebi ga, žena dočekala svojih 5 minuta, druže. Nije ona puno ni omašila. Vidi, ne slaže se ni s ovima koji govore da si dobar čovek, ali ne slaže se ni od ovih koji kažu da si govno najveće, ali da si divan nisi, ali da si najgori nisi. Isto si govno koji ostali reality učesnici, svi smo manje više, ali... Da, igraš reality, ono što ti je rekao da... Nisam izabrala njega za najperfidnijeg nego Aleksandru, jer zaista ne možeš biti prvi kandidat na toj listi. Prvo moraš znati nešto, Aleksandra... Životni uspeh je što si bila gazda po Aleksinu. Otresi ovde. Aleksandra, ne možeš biti perfidna. Da bi bio perfidan, moraš biti pametan. Ona nije pametna, ona je glupa. Ona sve greške radi ili je glupa ova. Ne, on može da bude drugi, prvi ne može. Dobro. Ej, pa čak nije. Da nije zauzet. Da, Marinković nema da je ženu s kojom da se oženi da je toliko voli. Ako se vi ne psuvali do kraja reality, evo tu mesec. Ja bih jebao, samo dao bih da mi popušao. Ej, njoj dao bi svima. Ej, smuo bi se, ti sam, ej, a još se zove Miljana, pazi. Ej, a da krenem? Još ja treći, maj on drugi, zamislim. Ej, ne znaš da je ova isto iz Niša? Iz Niša isto. Ja sam ih samo jebao. Još glumica, još glumi. Ej, to nisam teo danas da ti kažem. Ne vidio ih prljava, je braće mužno. Da. Vidi, to nisam danas teo da ti kažem o eliminacijama, ali reću tebi sad da ispraviš to, jer to zaboraviš kako to zvuči, izgleda. Koliko se Kulići trude da dokažu da ti, da, da